nedavno si promovisala novi spot. Kako si zadovoljna time na koji odziv on naišao kod publike i slično? Ja sam prezadovoljna. Imamo ovaj već drugi spot koji sam u posljednje dva meseca izbacila. Prvi bio Krimi rad, sada pesma So. Reakcije su fantastične, milionski pregledi, kilometarski komentari, to je najbitnije, niko nije ravnodušan, što je najbitnije, fanovi su dobili ono što su želeli, čini mi se i da su prezadovoljni. Idemo dalje, u nove radne pobede, sad ide snimanje spota za pesmu Savršen zločin i polako počinjemo sa pripremama velikog solističkog koncerta u junu sledeće godine u Beogradu. Ti radim to, ne radim ti ja to. Nedavno si također na svom Twitter nalogu napisala nešto u kontekstu toga da te nikad ne svimo kad si normalna. Da li je Jelena Karleuša sada bila normalna? Pa ja se trudim da uvek kada vi ne vidite ja budem normalna. I moj posao nije da budem normalna, nego naprotiv da budem sve ono što prosječan čovjek nije u svom životu. Jer to očigledno ljudi vole da vide i to je komercijalno. Inače, ovo je sve moj posao, ja ga radim vrlo profesionalno, ali kad se ugase kamere, ja sam sasvim normalna devojka kao i sve druge, imam svoje probleme, uspone i padove, i tužna sam i srećna sam i smijem se i plačem, ali sebe smatram izuzetno, izuzetno jakom osobom sa debelom kožom i možda me to čini manje običnom od drugih ljudi. Najduža je noć.